Mnogi su posle par loših rezultata krenuli da kritikuju Novaka Đokovića, ali... Kako sam lepo spavala. Da vidimo koliko je sad. Sigurno imam vremena za doručak. Ćao, tata. Nije jasno kako to mnogi ljudi nisu shvatili, jer Đoković je imao jedinstvenu priliku da uradi nešto što... Već je 8 sati. Ni Federer, ni Nadal nikada nisu učinili Mama, to da bude vlasnik sva 4 Grand Slema u istoriji. Zato što ne mogu da doručkujem zato što moram u školu. Idemo na ekskurziju. Ako oni pođu bez mene, neću moći da odem tamo. Opet, spakovat ću ti nešto u ranas. Dobro. Verujem da finale Rosa nije bilo prekinuto zbog kiše, da se meč završio u nedelju u jednom danu. Šta da je spakujem? Verujem da bi... Evo ga, spakovala sam sve što joj treba. Sad ću da joj dam. Dobar servis. Zadržava prednost Stanislas Wawrinka u četvrtom setu. 3-2. Jo. Hvala ti, mama. Idem da se obučem. Naravno. Lepo se provedi, hoću. Šta da obučem? Obukla sam se. Sada mogu da krenem. Evo. Izvinite što kasnimo do dedete. Mama sam se uspavala. A nema veze. Ajde, ide stani u svoju grupu. Hoću. Pa evo ste. Ćao. Ovako, deco. Sada idemo na ekskurziju. Svi se spremite zato što nam dolazi autobus. Evo me! Uđite, deco! Uđite svi! Evo! Svi smo ušli! Super! Ja ću doleteti do tamo, a vi idete sa Poli. A tako, Poli? Naravno da je tako. Nego kako je? Okej. Znači, lepo se provedite u vožnji. Hoćemo. Idem ja. Ajde ovako. Idemo na ekskurziju. Idemo na ekskurziju. Posle 20 minuta. Ovdje ne može biti gore. Sada stižemo. Evo sad ćemo stići. Ovako. Sve drugarice od na primjer, koje su predi, mogu da stanu sa njima. Volit ću tako i uraditi. Dobro. Dva za redom senzacionalna Becky Miller. Pogledajte. Savršeno. Hvala što ste
me poslušali. Ovako, sada ćete, vaša učiteljica sve platila, zato vidite naš park. Wow! To je najlepši park koji sam video. A što ste vi otišli sa parkom? Zar ne trebamo platimo ništa? Ne trebate. Samo budite tu. Ja ću da vam donesem karte. Mislim, prizrelice da možete da se igrate u parku. Evo sad ću ih doneti. Čekajte. Ja ih ovdje već imam. Ajaj. Mene su vaše priznanice. Dođite i neka uzmi svaki par. Dobro. Svi smo uzeli. Dobro. E pa sada možete da uđete u naš park lepote. Toliko je lep da se zove park lepote. Ako vam treba neka pomoć, samo pitate ove male Little Pet Shopove. Dobro. A gde je naša učiteljica? Ona će sad doći. Vi za to vreme se igrajte. Dobro. Ja mislim da je dosta igranja. Za danas. Dobro. Evo sad možete da idete kući ili u školu ili bilo gde da trebate da idete. Hvala vam. Vidite šta da radim. Dobro. Doviđenja i opet ćemo se vratiti ovde. Naravno. Imate lep dan. Hvala.